Izložbe pirotskih autora uvek izazivaju najveću pažnju umetničke javnosti u našem gradu. Udruženje likovnih umetnika Amatera Pirogosart predstavilo se ljubiteljima umetnosti u galeriji Čedomir Krstić 41. put zanimljivim izborom radova. Udruženje Pirogosart je prisutno, kao što sami znate, više od 40 godina na pirotskoj umetničkoj sceni i uvek iza sebe ostavi jednu vrednu izložbu, kvalitetnu izložbu. Postavku čine 44 dela 27 autora, članova udruženja kojima je od posebne važnosti ovakav susret sa publikom. Ja sam se predstavila ovom prirodom, uglavnom slikam pejzaže iz svoje okoline, svog sela. Stara planina je bez premca, kad su motivi u pitanju uvek može da se nađe nešto. Izlažem već 5-6 godina sa udruženjem Pirogosart. Inače sam slikar već 20 godina i član udruženja, ali sam jedno vreme bila malo neaktivna iz opravdanih okolnosti. Međutim, sad mi predstavlja veliko zadovoljstvo da kao član udruženja mogu da izlažem s ovim divnim ljudima ovde. Ja fotografišem. Krenula sam otprilike da se time bavim spontano, onako slučajno, iz dosade, da kažem, kad je krenula korona. To mi je bilo vrlo zabavno. Slikala sam, uglavnom su mi motivi iz prirode. To je Radmila Vlatković videla na Fejsu i ponudila mi da budem gost prošle godine na njihovoj izložbi Pirogosarta. Onda sam se ja učlanila u Pirogosart i sad je ovo moja prva izložba. Direktorka galerije Radmila Vlatković kaže da ovo udruženje neguje kontinuitet u radu i važan je segment umetničkog mozaika Pirota. Znamo koliko je amaterizam veoma važan i delotvoran deo ukupne kulture grada, tako da galerija uvek podržava izložbe ovog tipa. Nažalost, ove godine se desilo da se udruženje podelilo, tako da je formirano još jedno udruženje amatera, to je Pirotska zora, koja nema termin u ovoj godini, naredne godine vidjet će se, ali mi nastavljamo s obzirom da je po konkursu Pirogosart, dakle ovo je 41. godišnja izložba udruženja Pirogosart. Upravo se tu vidi različitost njihovog opredeljenja, dakle od crteže, akvarela, fotografija do slika u tehnici ulja i akrilu. Različiti su takođe i motivi u zavisnosti od inspiracije. U pitanju su dakle i pejzaži i mrtve prirode i fotografije sa različitim motivima. Galeriju Čedomir Krstić do kraja godine očekuju još dve izložbe. Jedna je postavka medalje i ordenje iz kolekcije Muzeja Ponišavlja, dok će kraj godine obeležiti stvaralaštvo udruženja likovnih umetnika i pedagoga Pirota i nove art scene.